Ćao ljudi i dobrodošli nazad. Ovo je još jedan čitajući vlog. Razlog zašto radim ovaj čitajući vlog je to što nisam motivisan da čitam u već neki duži vremenski period i osjećam kao da sam malo u nekom reading slumpu, odnosno da prosto ništa mi ne privlači pažnju. Odnosno, privlače mi stvari pažnju, ali nikako se ne okrećem ka knjigama kada želim nešto da čitam. Tako da sam odlučio da uradim ovaj video u kome ću da čitam prvo poglavlje, pet knjiga, odnosno pet trilera, jer trilere volim, i na osnovu prvog poglavlja, ono poglavlje koje mi se najviše sviđa, čitam tu knjigu. E sada, postoje neka pravila. Prvo pravilo je to da, ukoliko ima prolog, čitam prolog i čitam prvo poglavlje, ali ne ako je duže od 20 stranica. Tako da je bilo zanimljivo da vidim koliko će da mi neka knjiga privuče pažnju, odnosno početak te knjige. Izabrao sam uglavnom autore koje nisam do sada čitao, sem jedne, i to mi je napravilo jednu malu pometnju u jednom trenutku, ali počet ću od prve knjige koju sam čitao, a to je Čičagliša. Knjiga imala zanimljiv početak. Nije bilo nešto toliko bombastično, ali je dobro uvelo u priču na osnovu onoga što sam već znao o knjizi, a to je da su neka deca učinila možda nešto loše u prošlosti i sada se vraća ta njihova prošlost da ih progoni. Bila je zanimljiva i posle svake knjige sam pravio listu, ono kao, ok, ovo mi je na prvom mestu, pa sada kad sam pročitao drugom, ovo mi je na prvom, ovo mi je na drugom, i tako dalje. Tako da sad, pošto je samo jedna knjiga na listi, ova je trenutno na prvom mestu. Sljedeća knjiga je Dobra ili zla od Ali Land. Meni ovaj susret dugo sanjam i tako dugo želim. Dušo, šta god da želiš ja dajem, šta god da tražiš ja pružam, šta god ti sanjaš. E sada, što se tiče ove knjige, ja sam toliko bio fasciniran, zato što je bukvalno sve ono što je i radnja ove knjige. Ova devojčica koja se zove Annie je u policiji, daje izjavu i ona priča policiji o svojoj majici. Scena koja je na početku je vezana za ulazak policije u njihovu kuću i hapšenje njene majke, što je onako jako bilo bombastično i iskreno mi se mnogo više svidelo od Čičagliše. Tako da je sada Dobra ili zla na prvom mestu, a na drugom mestu je Čičagliša. Žao mi je za Čičaglišu, zato što ova knjiga zaista dugo stoji na mojoj polici i zato sam je i uzeo za ovaj video. Dobru ili zlu sam uzeo skoro, pre neki mesec. Sljedeća knjiga je Kaže on, kaže ona od Erin Kelly. Ja sanjam, neka traje, slušaj ritam i pleši, prepusti se, ne odlazi. Budi tu, budi tu, kraj mene, kraj mene, ostani. Ova knjiga je bila misteriozna, svidio mi se početak, međutim nisam dobio onoliko stvari koliko mi treba da se ja odmah u trenutku zaljubim u knjigu, ali mi se sviđa stil pisanja, sviđa mi se naracija i sviđa mi se kako je, na primjer, svako poglavlje vezano za
jedan deo pomračenja sunca, odnosno svako poglavlje počinje sa količinom pomračenja sunca. To mi se jako svidilo kod ove knjige i bio je zanimljiv početak. U knjizi se radi o Lori i njenom dečku Kitu, koji su dali izjavu za neko ubistvo jer su bili svedoci. Međutim, oni sada žive u strahu i sve se menja jer misle da su negde pogrešili. Zanimljiv je bio početak, ali mi je u ovom trenutku i dalje bila dobra ili zla na prvom mestu. Na drugom mestu je kaže on, kaže ona, a na trećem mestu čiča gliša. Sljedeća knjiga je Mračna mesta od Gillian Flynn. Ne idi, ne idi, moje oči. Pogrešio sam zato što sam stavio Gillian Flynn na ovu listu, a ja sam već čitao neke njene knjige i iskreno, zaista iskreno, od svih poglavlja koje sam pročitao, njeno mi je bilo najzanimljivije. Zapravo, u ovoj knjizi se radi o ženi koja je bila jedina preživala u masakru. Njen brat, čini mi se, je ubio celu njihovu porodicu i ona je jedina ostala živa i ona živi sa tim. I prosto kako je sve napisano, mada mislim da je isto i činjenica zato što je ovo na originalnom jeziku, na engleskom, kako je i napisano, nije prevod, negde prevod možda bude nezgrapan, ali prosto uživao sam u svakoj rečenici. I Gillian, odnosno Gillian, mi je jedna od omiljenih spisateljica. Međutim, i ovo je jedina knjiga koju nisam pročitao od nje. Ali, da bi sve nekako bilo fair, odlučio sam da na prvom mestu i dalje ostane Dobro ili zla, a da na drugom mestu budu Mračna mesta, zato što želim da dam šansu nekom od novih pisaca. Tako da je na trećem mestu Kaže on, kaže ona, a na četvrtom mestu Čiča gliša. Nažalost. Poslednja knjiga takođe jedna od onih knjiga koju sam želeo da pročitam jer mi već stoji neko vrijeme na policama. To je Ona je između nas od Greer Hendrix i Sare Pekkanen. Dušo, šta god da želiš ja dajem. Šta god da tražiš, ja pružam. Šta god ti sanjaš, ja sanjam. Neka traje, slušaj ritam i pleši. Prepusti se, ne odlazi. Očekivao sam da će knjiga više da mi se svidi nego što mi se svidela na početku. Nije bila loša i nijedna od ovih knjiga nije bila loša. Mislim da su neke knjige bile nezahvalne za ovakav izazov, zato što su ili previše kratka poglavlja, ili je, na primjer, prolog mnogo dugačak, pa nisam ni mogao da pročitam prvo poglavlje, jer sam dao sebi tih 20 stranica, mislim, bez veze, ali neko bi mnogo vremena oduzimalo. Žalo sam nešto što će odmah na početku da mi privuče pažnju. I ova knjiga je bila okej, ali mislim da je možda početak nedovoljno dobar da bih ja rekao okej. Ovo ću da čitam, ali jeste zanimljiva priča. Dok budete čitali ovu knjigu, kroz glavu će vam prolaziti razne ideje. Pretpostavljat ćete da je to samo još jedna knjiga o ljubomornoj bivšoj ženi. Pretpostavljat ćete da je ta bivša žena opsednuta ženom koja ju je zamenila. Pretpostavljat ćete da je prva žena užasna i da je muž u pravu što se razvio od nje. Pogrešit ćete, zato nemojte ništa da pretpostavljate, čitajte između laži. I ono kao meni je ovo bilo fenomenalno. Ali, nakon čitanja i ove knjige koja je bila peta knjiga koju sam započeo, odnosno pročitao prvo poglavlje,
Na prvom mestu mi je ostalo Dobre ili zla od Ali Land, na drugom mestu su mi bila Mračna mesta, na trećem mestu Kaže on, kaže ona, na četvrtom mestu Oni između nas i na petom mestu, nažalost, je Čiča Gliša. To znači da sledeća knjiga koju čitam za ovaj čitajući vlog, da bi me nešto motivisalo, to je Dobra ili zla. Način na koji ću da čitam ovu knjigu je pola u fizičkoj formi, pola u audio formi. Našao sam audio knjigu, tako da vidjet ću, u zavisnosti od situacije u kojoj sam, tako ću da čitam ovu knjigu, ali sam nevjerojatno uzbuđen i jedva čekam da vidim šta me čeka u ovoj knjizi. Kada pričam o vlogu, ne verujem da ću da vlogujem svoj život, ali možda nešto ubacim, ali mislim da će uglavnom da budu samo update-ovi. I jedna stvar, spojlovaću vas za ovu knjigu. Ukoliko želite da čitate ovu knjigu, moj savjet vam je da stavite pauzu na ovaj video, pročitate knjigu, pa onda dođete i da vidite neke moje utiske i da posle diskutujemo u komentarima. Ukoliko ne želite da čitate ovu knjigu, onda nastavite da gledate. Ispričat ću vam generalnu radnju ove knjige. A ukoliko ste već pročitali, onda bi ovo odlično bilo da odmah i vidite i neka moja iskustva sa njom. Isti je dan, ali sam pročitao 9 poglavlja, stigao sam na 10. poglavlje i tačno sam na 84. stranici knjige. Prao sam sudove pa sam krenuo da slušam audio knjigu i vidio sam već neku razliku, makar u mom doživljaju knjige, u pozitivnijem smislu. Pa sam nastavio da čitam fizičku formu. Ali onda sam već uskladio doživljaj između dva formata. Annie je glavni lik u ovoj knjizi. Annie ima 15 godina i njena majka je serijski ubica. Ona je ubila 9 dece. Uzrasti su od 3 do 6. Ona je radila u sigurnoj kući i starala se o ženama koje su doživele nasilje u porodici i brinula se o njihovoj deci i koristila je taj položaj kako bi se približila deci i zlostavljala ih. Pored toga, Enina majka je nju seksualno zlostavljala i dovodila je druge da je seksualno zostavljaju, siluju i kontrolisala je svaki deo njenog života. I Annie je konstantno živela u strahu, ali isto nevjerojatno ljubav osjećala i dalje osjeća prema majci. Ona sada živi u porodici sa njenim starateljem Markom i njegovoj ženi i vara svog muža sa svojim trenerom joge, koji je duplo mlađi od nje. Annie je to saznala i čuva da koristi protiv nje. Upoznaje Morgan, koja je po opisu mi deluje kao da ima neke posebne potrebe. I ona se sprijateljila sa njom. A njena nova sestra u hraniteljskoj porodici je zlostavljačica u školi, ono, popularna devojčica koja muči druge i ona čini sve da uništi Anin život. Počevši od toga da je napravila u Photoshopu njenu sliku sa penisom u njenim ustima i to je prvo zakačila na njenu ormarić u školi, pa je onda izbacila i oglas gde su stari muškarci krenuli da zovu Annie da joj šalju poruke, što je nju plašilo, šta više uzbudilo ju je,
osjećala se privlačno, što verujem da je posljedica traume. A Mark je psihijatar, terapeut koji se brine o njoj, koji je priprema za suđenje protiv njene majke, ali također i radi terapiju hipnoze, što ona ne voli, ne osjeća se prijatno dok to radi. A u suđenju protiv njene majke, znači, učestvuje on i učestvuje jedna žena koju, ne mogu sjetiti njenog imena, ima jak akcenat. I još nekoliko ljudi. I oni su predložili Annie da ona, inače se Millie zove u novoj porodici, da bi zaštitili njen identitet, a njena majka jeste glavna tema u medijima. I bila na scena gdje su u školi čitali o njoj i njena sestra u hraniteljskoj porodici je provalila da je ona njena ćerka jer liče. I da, kada je što se tiče suđenja, pripreme za suđenje, oni su predložili Annie da ona daje izjavu poroti preko video snimka, da ne bi direktno bila u sudnici sa njenom majkom. Međutim, ona to odbija, ona želi to da radi. Njen izgovor je da ona želi njoj da se suprotstavi, a s druge strane je razlog, to je pravi razlog, to da ona želi da bude blizu nje, jer ona nju i dalje posla ga voli, ali je svake noći sanja i čuje njen glas. I sve vremena na vrijeme skuplja razne situacije i hoće se ih koristiti protiv drugih, pretpostavlja. Nije laka knjiga za čitanje, očekivao sam nešto laganije, iskreno. A nije trebalo to da očekujem s obzirom na tematiku koja je jasna, bila od samog početka. Ali ja sam se nadao da će to bude onako bez veze pristup, kao što uglavnom imaju mnogi trileri, što nije slučaj u ovoj knjizi. Ne mogu da komentarišem o mentalnim problemima i mentalnim bolestima, ali mi deluju realno. Mislim da nisu iskorišćeni kao nešto što će da vuče priču, već zaista je Ali Land uradila dobro istraživanje. To je moja pretpostavka, kažem, nisam stručnjak. A mislim da je potrebna određena svest, odnosno određeni period u životu da se ovo čita. Možda period kada se osjećate jako i pozitivno i možda samo uvereno da čitate ovo. Imam osjećaj da bi me ovakva knjiga u nekim drugim okolnostima koje nisu ovakva, jer sam prilično veso u zadnje vrijeme, mislim da bi me onako baš oborila. I dobro je što čitam sada, jer mislim da neće toliko mnogo da utječe na mene. Ali nisam očekivao da ima ovakav efekat. Vidim nevjerojatan potencijal i mnogo mi je drago što sam izabrao da čitam ovu knjigu. Nisam išao baš istim redosledom, ali mislim da je to dobro za one koji možda žele potencijalno da čitaju ovu knjigu nakon ovog videa. Za sada, u ovom trenutku, da, preporučio bih vam. Ponovo se vraćam u svoj mali ugao da napravim još jedan update što se tiče čitanja knjige. Trenutno sam na 153. stranici i za one koji su stigli do ovog dela, a žele da čitaju knjigu, ne brinite se, sada neće da bude toliko spoilera, nego ću pričam generalno neke utiske, neću detaljnije da pričam o nekim stvarima. Ova knjiga mi se sviđa sve više i više. Ovo koliko sam pročitao do sada je uzbudljivo, ali također i stresno. Čini mi se da sam u prošlom javljanju onako bio malo uzdrman. I sada nisam toliko, jer sam se već navikao na tematiku knjige, pa mi je već
normalno, nije normalno, ali je definitivno lakše ulazim u priču. Kada sam pričao o psihičkom stanju Emi, pričao sam da deluje uverljivo, da deluje istinito. I dalje stojim iza toga. Bila je jedna scena koja je bila senzacionalistička na neki način i mislim da je to jedan pogrešan potez kada se priča o mentalnom zdravlju u književnosti, zato što se stvara slika da to zapravo jeste tako, a ne mora da znači da jeste tako. Uglavnom nije tako, ali oni neko napravi neku dramu oko toga. Ono kada su na početku pričali da krv nije voda, mislim da sada se definitivno vide neke psihopatske namere koje možda Annie želi da stvori, što mi se jako sviđa. Za sada je jako dobra knjiga i jedva čekam da vidim što će sledeće da se desi i stvarno hvatam sebe u nekim situacijama gde jedva čekam da čitam dalje. Završio sam je, pročitao sam Dobru ili zlu, a ja sam još sinoć pročitao kasno uveče i razmišljao sam se da li sam toliko luda da snimam recenziju nekde oko 3 ujutru, ako nije bilo i više. Ja sam ostao bez teksta, ja sam cijel dan danas razmišljao ja to čekam da snimim, da kažem poslednje ove konačne utiske. Konačna ocena je 5 od 5 zvezdica. I ono što je mene, što se meni svidelo, i to sam rekao još na početku, jeste da mi se sviđa realnost, makar na prvi pogled, pošto opet nisam stručnjak tih nekih mentalnih problema, ispostavilo se da je Ali Land zapravo završila psihijatriju i radila u svojoj struci i u Engleskoj i u Australiji. To sam pronašao na internetu, sada ne znam koliko su te informacije tačne, ali videla se razlika između opisa nekih psihičkih problema u ovoj knjizi i u nekim drugim knjigama koje sam ranije čitao. Iako su meni bile lično zabavne, ali čini mi se da su bile onako senzacionalističke. Ja sam zadnji put kad se javio stigao do polovine knjige i drugu polovinu sam relativno brzo pročitao, to jest u jednom velikom parčetu sam pročitao, mada nisam nekoliko dana čitao. I mogu da kažem da je druga polovina ima malo drugačiji ton u odnosu na prvi deo. Vrućina mi je koliko sam uzbuđen. Druga polovina knjige ima drugačiji ton zato što možemo da vidimo posledice stvari koje je Millie, odnosno Annie, radila. I čini mi se da u drugoj polovini dobijamo neku lošu stranu Annie imala je ovdje pokušaj ubistva, što me je iznenadilo, i na kraju još nešto više. Rekao sam da ću da budu spoilovani, ali neću da vam pričam konkretne detalje. Ali baš je onako dobra knjiga i ono što sam rekao na početku da nije pogodna za bilo koji trenutak u životu, mislim da je definitivno tako. Mislim da morate da budete onako jaki i da je čitate. Ali u svojoj kratkoj recenziji na Goodreadsu rekao sam da mi je ovo jedan od novih omiljenih pisaca i čije knjige ću da isčekujem svaki put. I Ali Land je definitivno jedna od njih. Toliko mi se svidela. Mogu samo da kažem, jedna od najboljih knjiga ove godine i mnogo sam srećan što sam izabrao ovu knjigu da čitam, jer nisam uopšte očekivao da će bude toliko zabavna koliko je bila. To su generalno neki moji utisci i to je neko moje viđenje ove knjige. Volao bih da čujem vas, da li vi želite da čitate ovu knjigu, da li ste vi čitali već ovu knjigu i ako jeste, koji su vaši utisci. Ovo baš i nije bio čitajući vlog, ali jeste bio zanimljiv izazov i ovakav izazov, čitanje prvog poglavlja i onda posle čitanje cijele knjige, poglavlja koje mi se najviše svidjelo, je dobar izazov i onako izlazi malo iz zone komfora. Ovo jeste, da, kada bi pričali o trileru, ovo jeste triler, ali mislim da je mnogo više neka
drama ili možda neka literalna fikcija, ali da, ima elemente trilera, tako da, ok, dobro je okarakterisan, jeste triler u većini slučajeva. Možda nije toliko napet, jer imamo uvid u većinu događaja, ali jeste nevjerovatno zanimljiv. A preporučujem svima koji imaju stomak za ovakve stvari i da, to u suštini to bi bilo to. A, hvala vam puno na pažnji. Trudit ću se da mi se ne tresu toliko ruke. Zaboravio sam vam kažem da odslušate i pesmu od Đurđe, njenog brata Đurđe, koji se zove Budi tu, koja je bila na početku ovog videa. A, ja sam zajedno sa Đurđom studirao, ima zaista jedinstven glas i mnogo bi bilo lepo da ih podržite, slušajte njihovu pesmu. Zaista su dobra kombinacija i imaju prelepu pesmu i nadam se da će bude još mnogo pesama, tako da, eto, volio bih da podržite i nju. Rekao sam vam da možete da komentarišete u komentarima, logično, i naravno da subscribe-ujete na moj kanal, gledajte bilo koje od mojih drugih videa do sljedećeg videa i pritisnite zvonce ako subscribe-ujete da dobijete notifikacije ukoliko želite, naravno. I to je to, hvala vam puno na pažnji, vidimo se, ćao!